Pozdrav ljudi, danas vam snimam vlog, moj prvi vlog, nadam se da će ispasti dobro. Uglavnom, snimamo vam kako idemo u München, tačnije na Oktoberfest, jej! Mi smo već bili na Oktoberfestu prošle godine, odlučili smo da i ove malo odemo jer je baš prelijepo vrijeme. Uglavnom, nećemo samo ići na Oktoberfest, svratit ćemo na ćevape, naravno. Snimat ću vam i tu i cijene i što mi tu volimo da jedimo i gdje se nalazi. Nismo mogli ići sa autom jer na Oktoberfestu se malo pije, pa onda baš nije preporučeno da se vozi, naravno. Tako da smo odlučili da je sigurnije i bolje da idemo sa vozom. Puno bi nam bilo lakše s autom, naravno, ali šta je tu je. Onda smo uzeli kaficu, koja je najbolja kafica definitivno, ali smo mogli da zakasnimo zbog kafe. Bukvalno smo imali 3 minute, ali je sreća što je voz kasnio i onda smo uspjeli da stignemo, sreća. Inače bi morali čekati sat vremena na sljedeći i tek bi stigli u 3:30 u München, a sada ćemo stići u 2:30. Nadam se će vam biti zanimljivo. Evo ljudi, stigli smo na Bahnhof. Ne znam da li možete da me čujete, ali sam da vam pokažem tu količinu ljudi koja ide negdje, ali ne znaju ni oni gdje. Znači uvijek je gužva, a posebno je sad gužva zato što je Oktoberfest i na ovom Bahnhofu se bukvalno sve nalazi. Od McDonald'sa do Starbucksa tamo, sve. Naprimjer, ko ima presjedanja i tako te stvari, sve možete bukvalno obaviti ovdje. Evo ga ljudi, stigli smo ćevabdžinicu 10 se zove. Sada ću samo da vam pokažem cijene, poslije ću da vam pokažem šta smo mi tu naručili. Prvo smo naručili kulu, naravno, ništa da se kule. Tu smo uzeli menu, pa ću vam ja čitati da vam ne pokazujem. Uglavnom, mala porcija ćevapa, 5 komada, košta 7,90, 8 eura. Mittlere porcija, to je 10 komada, ona je 12,60 i velika porcija 15 komada, 16,90. Bolje onda uzeti veliku porciju 15 komada, 17 eura. Pljeskavice 12,60, punjena pljeskavica 15,90. Evo da imamo tu burek 6,60, 300 grama. Mi smo uzeli 500 grama i onda je to, ne znam, ne piše cijena od 500 grama. Nebitno. Sirnica je 6 eura, krompiruša 5,70 i zeljanica 5,70. Onda je krompiruša i zeljanica najjeftinija. Imaju i slatko, baklava 4 eura, komad baklave 4 eura, ok. Pita jabukovača 2,70, tulumba 2,5 i tufahija 3,90. Sad ću vam pokazati tačno da vidite cijene. Evo ga, tačno sve vidite, tu ima i sa grila. Grah 7,90 mali, a 12,20 veliki. Ok, tu i iza imaju obično standardnu pića. Eto ga. Evo ga, ja sam uzela peticu, tu smo uzeli burek pola kile, iako mene ovo ne izgleda kao pola kile, ali ok. I tu je moj muž uzeo 10. Evo, da vam snimim račun, 40,5 eura, 2 osobe jelo. Znači 80 maraka, jedan obrok, pa ne znam. Šta vi mislite da li je skupo? Uglavnom 2 kole 6,20, evo vidite sve. Burek od 500 grama je 11 eura. I sad je koliko je kajmak? Jedan kajmak 1,40. Eto, to vam je to. Dragi ljudi, ne znam da li me možete uopšte da čujete, ali malo ću vam pokušati snimiti. Znači, sunce je prejako, ali evo da vidite. Malo. Evo ga ljudi, sada vam malo snimam s Oktoberfesta. Nalazimo se na vrhu. Pogledajte vi tu količinu ljudi. Znači predivno je. Najbolje što je vrijeme
baš predivno. Puno ljudi po stepenicama na travi, znači predivno je. Stvarno je predivno. Evo pogledajte, toliko ima zanimljivih stvari da kad bi snimala sve, mislim da bi video trajao sat vremena, minimalno. Možete kupiti kaficu, a ovo sam definitivno ja. Ja ne mogu. Sladoled, Kinder, Oreo. Jao, nešto se kreće. Aj, peku koku. Ja ne mogu. Evo ga ljudi, sada ću vam pokazati šta smo to mi naručili. Ja mislim da koliko je pola litra piva, ali je Radler. I ovo je koštalo 14,5 eura. Nije čokolada, 30 eura. Evo ga ljudi, sada je noć i mislim da je čak i ljepše sada. Mi smo se obavili, popili smo piće i sada idemo kući. Pogledajte kako je lijepo sija. Eto ga ljudi, to bi bilo to od ovog vloga. Nadam se da vam je svidio vlog, da vam je bilo zanimljivo. Mnogo ljudi prolazi, baš je gužva. Vidimo se u nekom sljedećem klipu. Pozdrav!